Gde baš kroz groblje? Što, da ne naletimo na vampira? Lepa, lepa. Odavde su mi iskopali arboliku. Jao, majko moja, teško meni. Mene su sahranili s beskućnicima. Nema nikakvog traga, ko da nisam ni živa. Tata, da se dopišem ispod tebe. Da mi kažeš sveti lik, ne dolazi u obzir.